Pozdrav ljudi, dobrodošli na Merkur X Tip kanal, dobrodošli u najnoviji podcast. Danas ponovo češljamo sve srpske lige i naravno imamo jednog veoma zanimljivog gosta. Pričat ćemo danas o mladom kadru, kako se razvijaju, pričat ćemo pojedinačno o svim klubovima iz Liga Vojvodine, dotaći se nekih velikana iz drugih liga, pokušat ćemo da damo odgovor ko je glavni kandidat za odlazak u viši rang, ko će se boriti za opstanak. Danas sa mnom trener OFK Bečeja, Lazar Dabižljević. Vi zavalite se u fotelju i uživajte. Sledi vam zaista jednih sjajnih sat vremena. Lazare, dobrodošao. Hvala ti na izdvojenom vremenu. Hvala i vama na pozivu. Drago mi je što sam gost u vašoj emisiji i želim sve najbolje da ova emisija još duže potraje i da se družimo i nekom drugom prilikom. Ajmo da krenemo od Bečeja, jedan simpatičan gradić koji ima taj svoj fudbalski klub koji možemo reći da ima neku tradiciju, pa ajmo da krenemo malo od Bečeja. Pa šta da vam kažem, ovaj Bečej je stvarno zanimljiv svima, prvo jako lepo mesto za život, eto što ako mene pitate, gradić pristojan, kulturan, ima različitih dešavanja, samim tim i fudbal je nekako po čemu je Bečej prepoznatljiv već godinama i stvarno klub sa jednom dugom tradicijom, igranjem čak i u toj prvoj ligi i u nekim inostranim takmičenjima, tako da kada govorimo o Bečeju možemo slobodno da ga vezujemo za fudbal, za vaterpolo i mnogim drugim dostignućima kao grad. Ajmo za početak malo o vaterpolu. Mislim da kada pričamo o Bečeju da jednu tradiciju, koliko godina za redom osvojenih titula, igranja u Evropi, uspeha, nekako su obeležili, da kažemo, taj grad. Pa tako je, svakako vaterpolo je nešto što Bečej pamti, ta 2000. godina, svakako godina koja će se pamtiti. Mnogi, što kažu, i svetske zvezde i su igrali u Bečeju i samim tim napravili neku sebi odskočnu dasku, a i klub podigli do nekog, što kažu, najsjajnijeg trofeja i svakako da je to neko oličenje pored fudbala pored fudbala, znači i vaterpolo je taj koji se spominje rado u Bečeju. Nažalost, sada nije toliko aktuelno i nismo na tim granama kao što smo bili, ali samim tim nadamo se da će se to i te godine ponoviti, samim tim zbog samog uslova kakvih ima vaterpolo klub Bečej i samog tog sportskog centra, olimpijskog bazena, svi preduslovi da se oformi opet neka priča i svi se nadamo da će se to desiti jednom u budućnosti. Ako krenemo na fudbalski klub, možemo da krenemo od prošle sezone. Na polusezoni prošle godine odlično ste stajali, bili na vrhu, onda dosta slabija druga polusezona, na kraju, ja mislim, 4. mesto, je li tako? Tako je. Kako vidiš tu prošlu sezonu? Gde je zapelo? Pa šta da vam kažem, stvarno je dobro išlo, eto, da kažem, moj kolega Branko Savić, koji je vaš Zrenjaninac odavde i stvarno ima zasluge za taj rezultat i čestitam mu na tome. Sve je bilo dobro je išlo, ali jednostavno drugi deo polusezone i sami, mogu da kažem slobodno, i te neke naše ambicije nisu bile predodređene da uđemo, što kažu, da se napadne ta liga. I mislim da je Vršac zasluženo ušao i samim tim, eto, i sad ima korektne rezultate u prvoj ligi, tako da jednostavno te neke ambicije i ostalo nije bilo preuređeno ka tome. Odlična uvertira, eto, da kažem, za ovaj deo, za ovu sezonu, odlična odskočna daska za, eto, mnogi igrače, pa o tom i Savanović, koji je otišao u Mladost Gat. Tako da jedna sezona koja je onako za pamćenje i mogu da kažem, eto, da je neki naš cilj u ovoj polusezoni da prekopiramo taj deo i da mi budemo u top 3 ili da kažem u top 5 ekipa u ovom delu polusezone. Mislim da smo trenutno, eto, na pravom putu. Drago mi je, eto, što smo u odnosu na taj prošli deo, na prošlu sezonu zadržali kostur ekipe, što nam je i bio cilj. Samim tim smo doveli igrače na određenim pozicijama koje smo mi smatrali da su potrebne i mogu da kažem da smo, eto, sa ovim do sada učinjenim stvarno zadovoljni. Nadamo se samo da ćemo, eto, nastaviti u tom ritmu i da ćemo ispuniti taj naš cilj, a to je, kažem, u top 3 ekipe da budemo na polusezoni. Ajde da pričamo malo o igračkom kadru. Koliko je igrača stiglo, ko su neke, da kažemo, udarne igle trenutno u ovom delu sezone? Pa kao što sam rekao, znači mi smo zadržali taj neki kostur ekipe u odnosu na prošlu sezonu.
Stigao nam je Nikola Varga na mestu desnog beka. Zatim smo se pojačali, sad ja malo da razmislim, znači, jasno, da, ne spremam, nego... Rekapitulacija, jasno. Da, Nikola Varga na mestu desnog beka, samim tim također smo vratili Igora Kudrića iz tih Sadorina, koji inače i naše dete, Nikola Tedić 2003. godište, Itan Derviši 2003. godište, Ljubomir Živanović 2003. Slavoljub Dabižljević, moj brat u veznom redu. Tako da smo nekako se bazirali na to, da kažem, da vratimo te naše igrače, odnosno igrače iz same opštine Bečej i igrače koji su prošli tu školu fudbala Bečej, koja je također prepoznatljiva. To nam je bila neka ideja od samog početka i mislim da smo u tome uspeli i da kažem udarne igle svakako je Nenad Kudrić, momak koji je najbolji strelac je Vojvođanske lige, odnosno, Srpske lige Vojvodina. Tako da u redu je, mislim, igramo dobro, zadovoljni smo, nadamo se da ćemo samo nastaviti u ovom ritmu i da će igrači moći da izdrže, da nas zaobiđu sve povrede i da je to nešto čemu se mi nadamo. Da, svakako, igrački kadar je dobar, ali upravo ta dužina klupe nekad zna da bude glavni adut, pogotovo kada krene da odmiče prvenstvo. Kakva je situacija sa klupom, ili imate adekvatne zamene? Imamo. Mislim da smo na svim, što kažu, na svim pozicijama jaki i također drago mi je što smo podmladili ekipu dosta. Mogu da kažem da su neki igrači debitovali kod nas u seniorskom fudbalu, svojim radom, svojim zalaganjem, svojim trudom bore se za te pozicije, za startne pozicije, za što veću minutažu i ja stvarno gledam da im u svakom momentu izađem u susret i da nagradim to njihovo zalaganje minutažom, poverenjem i oni to vraćaju na stvarno odličan način i koristim ovu priliku da ih pohvalim i da im kažem, da im poručim i ovim putem da samo nastave i da su na pravom putu. Da kažem da postanu jednog dana i da budu i naša, što kažu, uzdanica i s druge strane da nam dogodine i nose ekipu i naravno da iskoriste ovo kao lepo odskočnu dasku za nešto više što može jako puno da im donese na tom sportskom planu. Da. Evo sad si rekao da im to bude odskočna daska i to neki termin koji mi se jako dopada. Imali smo sada već zaista veliki broj gostiju i različitih mišljenja, međutim manje više gotovo svi su se složili da je Srpska liga jedna od najboljih terena upravo za taj mladi kadar, za momke koji prelaze iz talenta u profesionalce, za oživljavanje nekih karijera koje možda nisu krenule najbolje, pa da li se slažeš s tim? Pa svakako da, treća liga je jako teška i za trenere, teška i za igrače, zato što zahtevi moraju biti profesionalni, ali nije to na tom nekom nivou, da li da kažem igračkom ili da kažem da je to pravi neki izraz. Jako je teška, ali ko se maksimalno posveti i ko shvati ovo baš na taj način, da se izrazim tako, kao odskočna daska, može stvarno da uspe i da napravi sebi jednu lepu karijeru, a mi u ranijoj prošlosti imamo takvih slučajeva. Ognjen Đuričin koji je iz Bečeja otišao u Vojvodinu, odnosno u Spartak, pa onda u Vojvodinu, Mladen Kovačević koji je bio, sad igra fudbal u Kini, tako da postoje dosta tih primjera baš vezanih za to, tako da je, ta treća liga je stvarno odskočna daska, mogu slobodno kažem, i za igrače, i za trenere, da sebi daju oduška i da probaju da postignu nešto veće. Da, upravo to, da, pritisak, to što kažeš, teško je. Pritisak svakako postoji, ali opet nije na tom nekom nivou kao možda prva liga je opet, da kažemo, i finansijski zahtevnija i tu si negde na Super ligi, blizu si, nekako pritisak je veći i upravo su srpske lige za takve situacije. Ajde da se samo dotaknemo još pitanja profesionalizma. Koliko ima igrača koji imaju svoje neke poslove, koliko je to teško ishendlovati kao trener, da ipak treba uklopiti njihovo radno vreme, slobodno vreme i fudbal? Iskreno kažem, mi na sreću nemamo baš neki velik broj igrača koji imaju radnih obaveza. Super, znači posvećeni su. Tako je, da, maksimalno su posvećeni i mogu da kažem da je baš to što smo podmladili ekipu i uticalo da imamo sigurno, sad ne mogu da ne računam sad ovako, ali imamo sigurno par igrača koji
imaju svoje obaveze na poslu, ali to oni odrade pre podne i samim tim su posle podne slobodni i redovni su na treninzima i mogu da kažem da se ekipa stvarno ponaša profesionalno, da svi redovno treniraju, da su posvećeni treninzima i kroz neku ruku, eto, i to se odgleda u tim rezultatima do sada. Da. Idemo da pogledamo kako je izgledalo 7. kolo Lige Vojvodina. Krenut ćemo od prvog, pa ćemo prokomentarisati malo utakmice, obzirom da vrlo verovatno poznaješ veliki deo ovih klubova. Omladinac, Podunavac 1-0. Da li je ovo možda neko iznenađenje ako gledamo Podunavac i Omladinac su igrali nekako, da kažemo, to su dva kluba koja bi trebalo budu na sredini tabele, nekako domaći teren ovde igra presudnu ulogu. Pa tako je, pa pazite ovako, mi smo prvo kolo gostovali u Omladincu, sigurno jedna dobra ekipa, velik roster igrača, domaćinska ekipa, takođe protiv Podunavca, oni su ove godine ušli u viši rang, samim tim za mene iskreno nije neko iznenađenje i očekivao sam da će Omladinac da pobedi kod kuće, jer kako je po nekoj priči ostalima, oni su od početka krenuli visoko, hteli da pretenduju na to prvo mesto na ulazak u ligu, ali za mene iskreno ovo nije iznenađenje i mislim da je Mladinac zaslužno pobedio. Drugi par, Jedinstvo, Stara Pazova, Stanišić 4-0, koliko vidim, vi ste uspeli Jedinstvo da dobijete takođe sa 4-0, dosta promenljiva forma. Kako oni deluju sada? Da li, Stanišić nije neka, da kažemo, ekipa koja možda pretenduje na neki vrh, ali opet izgubiti 4-0, a vi ste ih dobili tako lako. Kakva je ekipa u stvari Jedinstvo? Pa iskreno kažem, 4-0 zvuči stvarno lako, ali nije bilo baš tako. Ekipa Jedinstva je stvarno kvalitetna, mislim da se trenutno nalaze na mestu na kojem na kojem i treba da budu. Jedna vrlo konkretna ekipa, disciplinovana. Eto, mi smo tu utakmicu stvarno odigrali vrhunski, taktički jako dobro stojali i to nam se stvarno vratilo. Iskoristili smo jednostavno naše šanse i prilike. Takođe ekipa Jedinstva imala nekoliko šansi protiv nas, mi smo naše iskoristili, oni njihove nisu i mislim da smo zasluženo mi pobedili tu utakmicu, ali kažem, ekipa Jedinstva je po meni stvarno dobra i trenutno se nalazi na mestu na kome bi trebalo da bude. Da, vidjet ćemo šta ih čeka, dugo je prvenstvo. OFK Bačka, Tisa Adorjan 1-3, mi smo, Tisa je nekako dosta simpatičan klub koji zna da iznenadi i na dobro i na loše. Prošle sezone su znali na svom terenu da pobede nekog 6-0, a da onda odu protiv uslovno rečeno slabije ekipe gde izgube bez problema. Kako ti deluje Tisa? Rekao si da ste sarađivali, da ste razmenjivali igrače. Da, pa vidite ovako, Tisa Adorjan, baš ono što ste rekli, ekipa koja je enigma, znači koja može da, što kažu, da pobedi najjačega, da izgubi od najslabijeg. Po meni iskreno očekivao sam mnogo više od ekipe Bačke, bar na ovoj utakmici, i ovo je za mene u neku ruku iznenađenje, iz razloga zato što očekujem da ekipe poput Tise, poput nas, poput drugih, da kažem, ekipa da uzimaju, da pobeđuju kod kuće najviše. Jasno. Ali za mene lično ovo iznenađenje i stvarno i to mogu da kažem relativno visokim rezultatom, 3-1 u gostima. Svaka čast. Da, kažem, Tisa zaista jedan zanimljiv klub. Dinamo Pančevo, Kabel Novi Sad 1-2. Evo, Kabel se polako, da kažemo, stabilizuje, 8. su na tabeli. Prošla sezona je bila zaista veoma loša u prvoj ligi, ispali su lako. Da li misliš da ove sezone možda mogu nešto iz senke da urade? Pa vidite ovako, ekipa Kabela takođe u ovoj sezoni je neka nepoznanica, zato što tu su, ja mislim, uglavnom igrači, mlađi igrači iz Vojvodine, da kažemo mladinci, koji su prešli da igraju seniorski fudbal. Verovatno im treba vremena da se upoznaju, verovatno žele što pre da zaborave tu prošlu sezonu koja je bila. I mislim da će oni biti po meni neka tu sredina, da kažem gornji deo taj, da ne bi trebalo da uopšte brinu za neki opstanak i to, dok je po meni nedostižno neki veći ulazak. Da, ulazak u viši rang, jasno. Da, ulazak, to mi je nekako nerealno, ali takođe očekivao sam da će Dinamo ovu utakmicu da odigra u svoju korist. Da, jasno.
Vidjet ćemo. Ajde neke informacije iz kabela koje smo i mi dobili, bilo je ovde ljudi koji su pričali, njima jeste cilj ove sezone konsolidacija. Pre svega, pošto, eto, pokušali su prvu ligu, videli su da ne mogu, sada će pokušati, kao što si rekao, da sa Vojvodinom razmenjuju igrače, da probaju tako da se stabilizuju, ali su takođe rekli da ukoliko im se namesti, odnosno da se kockice, ajde da kažem, slože, možda i napadnu više rang. Mislim da ajde, nekako se mogu složiti sa tobom da je ova sezona za njih sredina sasvim dovoljna. Naftagas Lemir, eto, naše komšije, Borac Šajkaš 1-0, Naftagas gura sasvim dobro, ajde, znamo ovde kakve su prilike, dosta su uložili u kadar, dosta igrača su doveli, međutim, ja sam i trenutno zadovoljan, eto, 7. su, imaju 11 bodova, jer imamo te dečije bolesti kada klubovi tek uđu iz nižeg u viši rang, a ovo je njima, ja mislim, istorijski najveći uspeh. Ajmo pre priče o samom Naftagasu, taj moment. Kada prvi put dođeš u neki viši rang, koliko je teško opstati, obzirom da, kao što sam rekao, imaš tu neke dečije bolesti, neke nove stvari, moraš drugačije da konstituišeš klub, nema više komentara suđenja, sada moraš da budeš mnogo disciplinovaniji, ako može par reči o tome. Pa svakako, evo ja, ajde da kažem, sam relativno mlad trenera, a imam tog nekog seniorskog iskustva i ulaska u ligu i ostanka do duše u Vojvođanskoj ligi je to bilo i bio sam i čak i jesenji prvak, tako da znam otprilike kako to izgleda. Samim tim veća liga pa donosi i same potrebe, nove potrebe i napredak samog kluba, da, počevši od omladinskog pogona pa sve do seniora. Svakako ova ekipa koja je zanimljiva, koja mislim da im je cilj da pobeđuju na domaćem terenu, pre svega ekipa koja, ajde da kažem, i financijski dosta dobro stoji, dosta su uložili u igrački kadar i što im se to na taj neki način i isplaćuje. Samim tim mi smo imali priliku da igramo protiv njih, mogu da kažem da je stadion pun, da je teško igrati pod takvim pritiskom i tako. 2-1 ste izgubili od njih. Tako je. Vodili smo na poluvremenu i mislim da tu utakmicu neću preželiti nikad i mislim da mi se nikad nije ni desilo da sam vodio na poluvremenu pa izgubio na kraju, ali za sve postoji prvi put i nadam se da je to i poslednji. Šta je presudilo u toj utakmici? Pa iskreno budem, po meni neki voljni moment. Nama je to sve išlo na ruku. Mislim da se nismo dobro, jednostavno taj voljni moment. Mislim da je ekipa Elemira više želela od nas, pogotovo to drugo poluvreme. Mi smo prvo poluvreme vodili rezultatom 1-0. U drugom poluvremenu smo nekako jako loše ušli u to drugo poluvreme. Mislili smo da je rezultat, da je gotova utakmica. Oni su ranim golom, još pogotovo iz kornera, izjednačili. Nesrećno to, kad krene nizbrdo. Uzdigli se i jednostavno njihov voljni moment je bio na mnogo većem nivou kao što je bio naš i samim tim, eto, desilo se da su preokrenuli, iskreno kažem, zaslužio. Jedno iskustvo i za ekipu i za tebe, verovatno, da, puno se može naučiti iz tog meča. Tekstilac Odžaci, Hajduk Kula 1-0, Kuljani toplo-hladno, što se tiče Tekstilca, četvrti su. Hajduk Kula, klub, mislim, ne trebamo puno trošiti reči, nekada super ligaš, iznedrio neke zaista sjajne igrače, poput Ljubomira Fejse koji je još uvijek i aktivan. Kako ti deluju oni ove sezone? Prošle sezone su bukvalno jedva ostali u ligi. Pa kao što ste evo i rekli, toplo-hladno, ekipa koja mislim da i ovu sezonu će iskoristiti da se konsoliduje, da pokuša da ne doživi taj brodolom, što kaže prošle sezone. I mislim da će biti ozbiljni po principu, kogod bude igrao na njihovom stadionu, mislim da će teško, protiv njih da će teško uzeti bodove. Tekstilac, Kula, ajde kažem, eto ta utakmica, znam da je tu negde pri kraju, bukvalno u 90. minutu je Tekstilac uspeo da slomi Kuljane i da uzme 3 boda. Tekstilac, verovatno još jedan od pretendenata za ulazak u viši rang, trenutno dosta zaostaju, ne znam šta će to biti do kraja, ali svakako ekipa koja je to uložila baš dosta financija u igrački kadar, oni se nadaju, traže svoju priliku, vide svoju matematiku i vidjet ćemo šta će biti do kraja. Pre vašeg meša, da još spomenemo 1. maj Ruma, Radnički Zrenjanin 1-0, eto,
moji Zrenjaninci, oni igraju hladno, toplo, njima baš ne ide ove sezone, ali svi znamo da je bilo dosta problema i oko sastavljanja sastava, igračkog kadra pre svega, eto Dušan Tanasić ih vodi, ajde kažemo sa vrha, ne sa terena, nego da kažemo da organizuje klub. Trebalo bi da kako bude odmicala sezona, to bude što bolje i bolje. Za sada, eto, samo pobjeda, 2 nerešene i 4 poraza, 14. Fokus, eto, na moje Zrenjanince, kako ti deluju? Igrali ste s njima, je li tako? Tako je. Nismo sada, nismo... niste, da, izvinjam se. Znači, nismo do sada, ali što kažu, znamo se. Znamo se. Pa šta da kažem, klub koji mislim da će se takođe grčevito boriti za taj neki opstanak. Nažalost, mogu da kažem, da. Znači, takođe isto klub sa nekom tradicijom i mislim da zaslužuju da budu u Srpskoj ligi, ali mislim da će se grčevito boriti za opstanak ove sezone. Šta da vam kažem, ekipa Rume s druge strane, imao sam priliku da igram protiv njih na domaćem terenu. Mislim da je ekipa još uvijek nije pokazala svoj pun potencijal, mislim da imaju dobar igrački kadar i da ih ne treba nikako olako shvatiti. Zašto je sada, što kaže, igraju toplo-hladno i zašto su tu gde trenutno jesu, mislim da će se oni takođe izdići kao jedinstvo iz Pazove, tako da svakako za mene lično nije me iznenadio rezultat i očekivao sam pobedu 1. maja, pa eto mi igramo i sledeće kolo protiv njih. Da, za kraj, eto, Radnički Sombor, Bečej 3-1, Somborci, reklo bi se, glavni pretendenti za titulu. Kako deluju? Da li deluju kao ekipa koja može do prvog mesta? Vidite, kada pogledam ovako, da počnem i od infrastrukture i od samog kluba, mislim da su stvarno ekipa koja zaslužuju ulazak u veći rang, samog igračkog kadra, infrastrukture, pa bukvalno pođemo od svega, mislim da su i takođe i sam grad, veličina grada, mislim da su ekipa koja zaslužuju i koja to radi na tome već par godina sigurno. I mislim da su dočekali svoj moment i mislim da će oni ove godine i biti ući u viši rang. Što se tiče same naše utakmice, mi smo pored toga imali i baš na tom posljednjem treningu nekih poteškoća, nismo mogli da idemo kompletni, Tomčić i Tomić su izostali iz sastava, tako da smo morao sam nešto i da menjam u sastavu standardnog. Uspeli smo da na poluvremenu, iskusni Zeljković je tražio izmenu, nije mogao i on da nastavi dalje, tako da nekako su kola baš išla nizbrdo. S druge strane, imali smo sreće i poveli smo 1-0 rezultatom, ali je protivnik nastavio da nas pritiska i slomio taj otpor, preokrenuli u njihovu korist i na nama da što pre zaboravimo tu utakmicu i da se okrenemo prema sledeće kolo, novi izazovi i tako dalje. Što se tiče tabele, eto da prođemo i svih 16 klubova. Prvi je Radnički Sombor sa 18 bodova, Jedinstvo 15, Borac Šajkaš 13, koliko ima Tekstilac, Bečej 12, koliko ima Mladinac. Ako gledamo 6 bodova, zaostajete za prvim mestom. To su 2 utakmice, imaš puno da se igra ukoliko uhvatite neki ritam, da kažemo. Ajmo možda samo pre nego što nastavim da kažemo, eto, i odigrali ste 7 utakmica, kod kuće ste odlični, ali zato na strani od 4 utakmice 1 pobjeda, 3 poraza. Više puta je ovde spomenuto prednost domaćeg terena koja je u ovim ligama izuzetno bitna. Tako je, pa ja mogu slobodno da kažem, eto, kada smo mi u klubu i komentarisali i ostalo, mislim da smo imali jako težak raspored. Prvo, to je prva neka, kad je izašao uopšte sam raspored, da je prva neka vizija bila usmjerena ka tome da smo jako, mogu da kažem slobodno, težak raspored. Zato i možemo da budemo zadovoljni sa ovim mestom koji smo sada na tabeli. Zato što uslovno rečeno, znači ni u jednoj utakmici ne mogu da kažem da smo sad favoriti 100%, da će ovo biti sigurna pobjeda i ostalo, ali svakako na papiru, ako ništa drugo, nas očekuju lakše utakmice. Opet kad kažem lakše, ne mislim sigurne pobjede i ostalo, nego jednostavno i Tekstilac, i Omladinac, i kako se zove, i Radnički Sombor,
i El Emir na domaćem terenu. Ipak su ekipe gde je stvarno jako teško, i Bačka gde smo također izgubili, da. Znači gde su stvarno ekipe gde da, na svom terenu deluju. Da, tako je. I gde će, mislim da i druge ekipe i tu iz vrha i koje nisu igrale sa njima, mislim da će imati ozbiljnih problema i da u ovom momentu, što kažu, se lomi prvenstvo, da li ćeš ostati gore ili ćeš biti u donjem delu tabele. Naš svakako primarni cilj je da osvojimo bodove na domaćem terenu. Imamo kvalitete i da pobeđujemo na gostovanju, eto, kao što smo pokazali protiv ekipe Omladinca, gde mislim da nam stvarno niko nije davao nikakve šanse. Mi smo uspeli da pokažemo da smo prava ekipa, sačekali svoju priliku i iskoristili je, naravno. Samim tim i protiv ekipe Bačke u gostima, meni lično mislim da smo nezasluženo izgubili. Prvom poluvremenom svakako zasluženo vodstvo i ostalo, ali mislim da u drugom poluvremenu ekipa Bačke nije toliko dominirala, odnosno nije uopšte dominirala, mi smo propustili neke šanse, imali prečku, pa onda posle jednog kornera golman je maltene vadi iz gola i još koju priliku nismo imali sreće, mogu slobodno da tako kažem. I to nekada povuče. Tako je, ali vidite, to se vrati na drugom mjestu. Jasne. Znači, vrati se i takve utakmice se vrate, eto, mogu slobodno kažem, i protiv Tekstilca, gde smo vodili 2-0, pa 2-1, pa 2-2, ali smo opet uspeli 3-2 da povedemo. Jedna prava utakmica, kogod da je bio, jest da je bilo loše vreme i ostalo, ali kogod je bio da gleda, mislim da je imao šta da vidi, 5 golova, borba po celom terenu. Mislim da je jedna utakmica koja i ekipe iz većeg ranga mogu da nam pozavide na tome. Svakako imate još puno pred sobom, tako da korak po korak, pa vidjet ćemo koliko možete. U osnovu, evo, kao što i kažeš, dobili ste Mladinac, tu ste zajedno s njim na deobi 5. 6. mesta. 7. mesto je Naftagas, 11 bodova. Ja kažem, što se mene lično tiče, Naftagas za sada odličan, prva sezona, igraju dobro. Naravno, ako ove sezone mogu da uđu u viši rang možda, ali ajde, vidjet ćemo neke druge sezone za tako neki ozbiljni uspeh. Kabel je 8. sa 10 bodova, koliko ima i Hajduk iz Kule. Kažem, Kuljani, kao i Kabel, toplo hladno, 3 pobede, nerešen i 3 poraza. Podunavac i 7 utakmica, 9 bodova. 1. maj Ruma 8. Možemo reći da je 1. maj Ruma najveće razočarenje ove lige? Iskreno kažem, mislim da će oni doći tamo gde im je mesto. Opet kažem, ne znam u čemu je problem, ne znam gde je. Mislim da su i oni planirali sami da uzmu više bodova. Ja sad kažem uzmu da imaju više bodova. Jasno. Da osvoje. Da osvoje više bodova, ali mislim da za njih ne bi trebao da bude problem ova polusezona. Teško da mogu da pored Radničkog i Tekstilca i pretenduju na viši rang, ali mislim da će biti u gornjem delu tabele i da ne bi trebali da se boje, što kažu, za ispadanje. Za opstanak, jasno. 12. Tisa, 7 bodova, koliko ima i OFK Bačka. Možemo zaista da kažemo izuzetno jaka liga ove sezone, nekoliko zaista dobrih klubova. Ako pogledamo da eto Tisa, koja je prošle godine bila dosta sigurnija na mestu broj 12, da je Bačka na mestu broj 13, zaista dosta dobrih klubova. Radnički Zrenjanin 14. pobjeda, 2 nerešene, 4 poraza, samo 5 bodova. Ja ću lično, pa ajde, ne mogu ovdje da stavim novac, ali ja sam gotovo siguran da će Radnički opstati, čak ih vidim negde na 10. mestu. Imam tako neki osjećaj, obzirom da poznajem ekipu koja vodi Radnički. Mislim da će ove sezone uspeti da makar na polusezoni dovedu još možda igrača 2 kako bi to rešili. Dinamo 4 boda, koliko i Stanišić. Vidjet ćemo na kraju ko će se boriti za opstanak. Možda bude nekih iznenađenja, ali o tom potom mislim da u 7. kolu pričati o tako nečemu nije ni realno. Ajmo da vidimo šta nas očekuje u narednom kolu. Podunavac dočekuje Radnički iz Zrenjanina. Bečej, dolazi vam 1. maj Ruma. Očekivanja, šanse? Pa svakako za nas jako bitna utakmica. Znači jako bitna utakmica. Posle ovog poraza od Radničkog, jako bitna i mislim da ćemo biti maksimalno fokusirani, eto, da nastavimo nepobedivost na domaćem terenu. Da. Rekao si, izvini, 1. maj da bi mogli da krenu, nadaš se da neće baš od sledeće kola da krenu, mogli bi da krenu da nižu bolje rezultate od onog tamo. Pa svakako vidim nas
vidite ovako, meni je najbitnije što se mene lično tiče da igrači shvate ovo maksimalno ozbiljno, da svaku utakmicu shvate kao da igramo protiv mnogo jačih klubova, da uopšte ne gledaju ko nam je protivnik, da respektuju svakog i da kad izađu na taj teren, što kažem, u narednih tih 2 sata da stvarno daju sve od sebe. I da posle kad se završi utakmica, jer mislim da je najgore ne samo u fudbalu, nego generalno u životu, kad sebe uhvatiš u situaciji pa kažeš mogao sam više. Da. A to ne možeš Zašto više to da nisi vratiš. rekao ranije? Da. A to više ne možeš da vratiš i onda posle ti bude žao, bude ti krivo, a kada daš sve od sebe i mogu da kažem slobodno kao sad mi protiv Sombora i to, nekako da to bude kako treba i da znaš da smo dali sve od sebe, pa rezultat, eto, ko što kažem, protiv Bačke nismo imali sreće, protiv Omladinca smo imali sreće, vrati se to negde i izniveliše se. To mi je jako bitno i da to shvate stvarno najozbiljnije. Tako i mislim, ako nam pravi stav i prava volja i borba i naravno disciplina budu i protiv 1. maja, mislim da ne bi trebali da imamo nekih problema. Iako to tabela sad u ovom nekom momentu govori da smo mi neki blagi favoriti, utakmica svakako neće biti laka. Prošlom delu sezone su nas oni pobedili, baš na domaćem terenu gde smo gubili 2-0, pa smo se vratili na 2-2 i mislim da je krajnji rezultat bio 3-2 za njih, odnosno 2-3. Igramo na našem terenu svakako. Da, prednosti blaga, ali nadam se da ćemo pobediti i idemo ka tome. Vidjet ćemo sledeće nedelje, naravno vidimo se i sledećeg utorka, pa ćemo videti kako će završiti te utakmice. Hajduk Kula, Radnički Somzor, Kuljani težak zadatak, Radnički će zaista pokušati što pre da napravi razliku kako bi se distancirao od ostalih timova. Borac Šajkaš, Tekstilac Odžaci, Kabel igra protiv Naftagasa, Tisa, Adorian, Dinamo, Pančevo. Vidjet ćemo da li Tisa može malo da se zaleti, samo 2 pobede, eto, samo 1 pobedu kući imaju. Stanišić, OFK Bačka i Omladinac Jedinstvo. Dok vi pogledate najbolje strelce i idealne postave, da se osvrnemo malo, mene uvijek nekako zanima kakva je motivacija igrača. Imamo mlade igrače koji imaju motiv dokazivanja, znamo da svakoj ekipi treba i neki iskusan igrač koji će da kažemo vodi te mlade igrače. Različiti su izazovi. Koga je lakše motivisati, iskusnije igrače ili mlađe? Pa, dobro pitanje, baš dobro pitanje i pa jako puno, mislim, posao samog trenera i generalno kad pričam sa kolegama je stvarno zahtevan, težak i treba biti posvećen. Ipak kad kažem kao igrač, ja sam igrao fudbal i ostalo, ti si na terenu i ti si taj koji donosiš odluke i maltene zavisi od tebe, odnosno od tvojih poteza. A kada si sa strane treba da si u 10-11 različitih glava da vidiš šta je u tom momentu, koja je to motivacija, da li on spreman, da li je, na neki način smo, što kažu mi, i psiholozi i sve ostalo, pogotovo što kažem, eto, ovo je 3. liga, to je taj rang takmičenja gde ni nemaš, što kažu, dovoljan broj ljudi u svojoj stručni štab svoj sa dovoljnim brojem ljudi da mogu da se ljudi bave sa njima i ostalo. Kako da vam kažem, da li je lakše motivisati mlađeg ili starijeg igrača? Pa teško jedne i druge. Sve ima svoje izazove. Tako je, sve ima svoje izazove. Opet kažem, stariji igrači, oni to igraju na neko iskustvo, znaju da nose te utakmice i da naravno ne možeš imati ekipu samo od mladih igrača, jer u nekim momentima, u vrlo bitnim momentima ti nedostaje baš to iskustvo. A to je jedino što trener i ne može da nauči mladog igrača. To neko iskustvo, jer je prošao... Samo stiče. Tako je. To je prošao, to je video, tako je. I to je ono što ne možeš da naučiš mladog igrača. I onda kada mu i daješ neki savjet i sve ostalo je ono što si ti već prošao i na osnovu toga ga učiš dalje. Zato je bitno da mladi igrači slušaju, da budu maksimalno fokusirani, da što pre rade na svojim greškama, da ih što pre otklanjaju, da im pređe, da jednostavno sami sebe usavršavaju, jer su u tim nekim godinama 19, 20, 18, 21, 22, gde najviše učiš.
Jer ti kada dođeš u tim godinama 27-8, to već više nije učenje, to je već to neko iskustvo koje si stekao do tada i onda ga samo primenjuješ i prepoznaješ te situacije gde je. Oni su sada stvarno u najboljim godinama da uče, da slušaju, da budu maksimalno posvećeni, koliko god to bilo teško u tim godinama, tako je. Jel kasnije, ako zakasne u ovom periodu, neće ponoviti. Tako je. I mislim da je jako onda teško da uopšte pričamo za par godina, a dosta ljudi poznajemo, verovatno i vi, koji kažu, kakav sam ja igrač bio, a u suštini nije ništa. Da sam Kada već dođe do toga, ja često koristim baš to, nemojte sebe da uhvatite da za 10 godina pričate o tome, kad sam ja nešto, tad je već kasno. Da, tad je već kasno. Sad uči, sad se fokusiraj, sad slušaj, radi na sebi, radi na svojim greškama, usavršava ih, ispravlja ih, tako da to je neki pravi put ukoliko želiš da budeš, a pritom igraš tu 3. ligu, igraš za ekipu koja je dobra, za klub koji ima tradiciju, koji se prati i bukvalno je, što kažu, manje više sve na njima da naprave sebi lep put ka tom nekom pravom profesionalizmu, da žive od fudbala, da zarađuju od fudbala i da budu, što kažu, fudbaleri, da ih jednog dana gledamo i na televiziji, jasno. Da. Idemo sada na Ligu Beograd, da vidimo kakvi su nas rezultati tamo sačekali. Borac Lazarevac, Budućnost Dobanovci 1-1, Zvezdara Sinđelić 0-0, Teleoptik Bask 2-0. Ajmo malo da stanemo kod ovog para. Teleoptik i Bask, dva kluba koja su, da kažemo, mlađi klubovi, Teleoptik Partizana. Kako je bio rezultat? 2-0 za Teleoptik. Bask je tim koji, da kažemo, iza kojeg stoji Čukarički. Koliko si upućen u dešavanja, kako ti deluju klubovi, kako ti deluje pre svega ta filozofija, sestrinski klub, bratski, kako god? Pa vidite ovako, po meni lično, mislim da je dobra stvar pre svega zato što igrači koji ne uspeju da se izbore za mesto u prvih, da kažem, u prvom timu Partizana ili u ovom slučaju i Čukaričkog, imaju idealnu priliku da u toj 3. ligi još dodatno sazrevaju i dodatno se afirmišu na taj seniorski fudbal. Jednostavno najteži je taj period prelaska iz omladinskog u seniorski fudbal. Sada da ne bi morali da idu na pozajmice u nekim još nižim ligama, gde se možda čak i neredovno trenira, gde nemaju pravu priliku kako bi to trebalo da izgleda, po meni je ova priča sasvim dobra. Jer samim tim si u trećoj ligi, vidite, nije lako doći do 3. lige. Pogotovo kada si iz nekog nižeg ranga pa hoćeš da igraš. Ne mogu svi da igraju 3. ligu. Ne mogu da igraju, a ovo je idealna prilika da se afirmišu, da sazrevaju i da jako puno nauče. Mislim da čak igrati u ovoj 3. ligi seniorski fudbal više im znači nego biti prvi ili drugi ili u prvih 5 u omladinskoj kategoriji. Da. Odgovornost je potpuno drugačija. Tako je, i govorim o pojedinačnim stvarima. Znači, mene sad kada biste pitali da sam ja taj mladi igrač i da moram da izaberem, pre bi izabrao da idem u Teleoptik ili u Bask, da tamo se kalim i da igram i da učim seniorski fudbal, nego da i dalje provedem u omladinskom i da budem još godinu, dve, jer kako god da okrenemo, seniorski fudbal je ipak nešto drugo u odnosu na omladinski. Imao sam puno slučajeva dobrih igrača, odličnih u omladincima, bilo kog kluba, ali onda dođu u seniorski i uopšte se ne snađu kako treba. To je taj prelaz između talenta u profesionalizam, odnosno, ja bih to možda najbanalnije rekao, prelazak sa igre na posao. Mislim da je to taj skok gde jednostavno kad ti više ne ideš da se igraš nego kad nešto moraš, a to je upravo to što se dešava, pogotovo u tim nekim jačim klubovima, tu dolazi dosta... Tako je, pa vidi, jednostavno igraš protiv ljudi koji su stariji od tebe, igraš protiv igrača koji već godinama igraju tu ligu, igraš protiv kvalitetnih igrača, jer u 3. ligi znamo i sami ima i igrača koji su prošli nešto u fudbalu, koji su ostavili dubok trag u igračkim, imali ozbiljne igračke karijere. I zato je to, ipak omladinski fudbal igraš sa svojom generacijom, sa, da kažem, nedovoljno i fizički razvijenim. tako je. I tako da
a pre svega najteži period. Znači najteži period, najodgovorniji i svakako ova priča teleoptika i ovo je po meni prava priča i mislim da bi trebalo da bude i više klubova koji, jer mnogo igrača prodefiluje kroz i Partizan i Zvezdu i sve te prvoligaše i samo jednostavno nestanu sa fudbalskim. Čekajući priliku možda za prvi tim, bukvalno se izgube motivaciju, želju i tako dalje. Da, dok na primjer, evo ja mogu slobodno da kažem da imam i primer gde konkretno evo kod nas Preradov Uroš prošle godine bio bonus igrač od 2002. godište. Ja znam to dete zato što dugo se znamo, ja sam bio njemu trener i u Bečeju u mlađim kategorijama. Doduše moja prva generacija, on je otišao u Spartak iz Subotice. Kroz par godina jednostavno se nije snašao, nije sebe video u toj priči. Ja sam insistirao da, mogu da kažem da je slobodno ono što kažu, bio spreman da završi s fudbalom. Jasno. I samim tim, eto, ja sam na moj nagovor i na moju inicijativu sam ga doveo, ja sam tada bio trener u Vojvodini iz Bačkog Gradišta, u Vojvođanskoj ligi. Ja sam ga doveo kod mene, mogu da kažem, vratio ga u život. On je posle samo jedne polusezone došao u Bečej i bio standardni bek u trećoj ligi, baš onom što govorimo. Jasno. Kada je kolega Branko pravio dobre rezultate i sve, Uroš je igrao levo beka. Da, jasno. To je priča koja zaista je nepresušna, mogli bi pričati zaista o tome puno i mislim da ukoliko ima mladih koji gledate, a eto vi ako trenirate fudbal i slušate ovu priču, shvatite ovo krajnje ozbiljno, jer jedan potez, jedna loša odluka može da košta bukvalno karijeru. I samim tim još bi dodao, ajde da kažem, kad govorim sa tog aspekta mladih igrača i sve to, da ne shvataju da je odlazak u treću ligu neka korak nazad. Znači, da ne shvataju da je to korak nazad i propadanje i da tu uopšte nije sramota igrati treću ligu, jer to može da ti donese mnogo. Jednostavno neki sazrevaju kasnije, neki sazrevaju ranije. Gotovi muškarci, jel? Da. Tako da to ne gledaju kao korak unazad, već jednu novu priliku, novu šansu, novo dokazivanje, jer je opet i ovo liga koja se prati, koja je dosta izrodila igrača i gde imamo bezbroj slučajeva odlaska i u prvu ligu i čak u inostranstvo i ostalo, gde su ljudi jednostavno oživljavali svoje karijere igranjem treće lige. Da. Jako mi je drago da smo prošli ovu temu. Još jednom ponovit ću, mladi fudbaleri, obratite pažnju na ovo, jako je bitno. Idemo dalje da pogledamo i ostale rezultate. Ušće Novi Beograd, Novi Beograd, OFK Beograd 0-3, evo jako mi je drago zbog ove pobede, svedoci smo dosta u proteklih nedelju dana pisanja i štampe i po raznim portalima, OFK Beograd je u velikom problemu, imali smo i akciju navijača Vojvodine koji su isto dali podršku ovom klubu koji opet ima neke teške dane, vidjet ćemo koliko mogu ove sezone, eto, makar da opstanu u ovoj ligi. Prošle sezone, bukvalno do zadnjih možda 7-8 kola, bili su glavni kandidat za ulazak u viši rang, ove godine će izgleda imati dosta problema. Nadam se da se neće boriti za opstanak, ali ajde ti par reči ako možeš samo o OFK-i. Pa da, mislim da svi znamo ko je OFK Beograd, znači svi znamo ko je i šta je OFK Beograd. Mislim da je klub koji zaslužuje da bude u toj eliti i mislim da će se jednog dana vratiti, odnosno to im ja želim. Nadamo se, da, svi romantičari. Da, tako je, klub sa jako velikom tradicijom, bogatom istorijom, dosta dobrih igrača, je tu poniklo, igralo i afirmisalo se i ja im samo želim da ne tonu dalje, nego da polako počnu da idu gore, jer mislim da je klub koji, i ljudi jednostavno koji ih vode, mislim da treba da bude cilj da se OFK Beograd vrati u svakako tamo gde pripada. Da, vidjet ćemo. Prva Iskra Barić, BSK Borča 0-1, Brodarac, Studentski grad 2-1, Torlak Jedinstvo 1-1, Radnički Obrenovac Zemun 0-4
idemo odmah i na tabelu. Torlak je prvi sa 16 bodova, deluju zaista dobro, 5 pobjeda, nerešena utakmica i poraz. Nisam baš siguran koliko mogu, da li mogu ostati na prvom mjestu do kraja. Zvezdar ima 15 bodova, Sinđelić 14, još jedan zaista dobar klub. Prva Iskra, Barić 12, koliko ima i Zemun, možda čak i Zemunci, eto 4-0-3 za sada, ali i dalje ne treba ih podceniti. Mislim da mogu biti jedan od glavnih kandidata za ulazak u viši rang. Brodarac je 6 sa 11 bodova, 10 OFK Beograd, ne stoji OFK tako loše, ali kažem dosta je problema oko uprave, oko bukvalno opstanka, ne rezultatskog, nego funkcionalnog. Jedinstvo ima 9, koliko ima i Bask Borac takođe, Teleoptik 8, koliko ima BSK Borča, po 7 bodova Budućnost i Studentski grad, Ušće Novi Beograd 2 i Radnički Obrenovac takođe 2 boda. Ova dva kluba će se očito boriti za ispadanje, odnosno za opstanak u ligi, neće se boriti za ispadanje sigurno. Budućnost Dobanovci protiv Zemuna igra u narednom kolu, Jedinstvo Surčine Radnički Obrenovac, Studentski grad Torlak, BSK Borča Brodarac, OFK Beograd Prva Iskra, Bask Tek Ušće Novi Beograd, Sinđelić Teleoptik i Borac igra protiv Zvezdara. Imamo i jedno pitanje koje je stiglo do nas, kaže koliko se sećaš prvoligaških dana u Bečeju, Crvena Zvezda, Partizan? Vidite ovako, što se tiče tog pitanja, ja sam bio baš mali, hoću da kažem, ali znam iz priče, znam da se igralo i protiv i Zvezde i Partizana i da su ozbiljne probleme, da kažem, imali protiv Bečeja kada igraju. Igralo se, Bečej igrao i takođe Intertoto Kup, tada je postalo to takmičenje. Jasno. Znam da su, stvarno ne sećam se puno. Dobro, ali priče žive, to su priče koje ne umiru. Priče živa, da, koje, i to ne može niko da oduzme ni gradu, ni fudbalskom klubu. Sećam se, znači, da je Bečej stvarno imao velikih, da su i Zvezda i Partizan imali velikih problema kada igraju protiv Bečeja. Samim tim Ika Milivojev, znači Milivojev Ivica, on je iz Bečeja otišao u Crvenu Zvezdu. Tada liga, ja mislim da je bila čak i jača, da je bila dosta kvalitetnija, dosta ozbiljnih ekipa, dosta ozbiljnih igrača. Samim tim takva je bila i ekipa Bečeja. Ne pamtim puno te trenutke, ali znam kroz priču i kroz trenera koji su igrali takve utakmice i to rado ih se sećaju i stvarno pamte sve te igrače, i Mijatovića i ostale. Da, to su, kažem, priče koje će živeti večno i koje verovatno će se Bečejci redovno sećati. I drago mi je da ih slušam, iskreno drago, i čuo sam ih i jako je lepo kada čuješ od ljudi koji imaju takvog nekog iskustva igranja u takvom rangu takmičenja protiv takvih fudbalera, da ti prenesu, što kažu neko, da čuješ njihove utiske, da čuješ koja im je bila i koje su im bile to najteže utakmice, koje su lakše, koje oni pamte, i mogu vam reći da svi kažu da pamte Zvezdu i Partizan i da su im to najdraže utakmice na Marakani, tada na JNA. Takođe su isto i ugostili kada su dolazili Zvezda i Partizan, tako da mogu vam reći da svi pamte te utakmice i svi pričaju. Da, jasno. Idemo na Ligu Istok, Jedinstvo Paraćin, Radnički Pirot 0-1, Radnički zaista igra fantastično, pogledat ćete posle tabelu, zaista mislim da su, ako pogledamo sve srpske lige, možda i najdominantniji u svojoj ligi. Dunav protiv Vlasine 1-2, Car Konstantin, Radnički Svilajnac 0-2, Pčinja, GFK Jagodina 1-2. Jagodinci deluju do ove sezone, mogu biti ozbiljan kandidat za ulazak u viši rang, bacit ćemo posle pogled i na tabelu. Timočanin, OFK, Topličanin 4-2, Meševo, Budućnost, Popovac 1-3. Popovac je prošle sezone bio dosta dobar, bili su jedno vreme bukvalno u tom
u toj grupi klubova koji se bore za ulazak u viši rang, na kraju malo i popustili. OFK Brzi Brod Timok 2-1 i Borac iz Paraćina protiv Dubočice iz Leskovca 0-1. Što se tiče klubova, ne znam koliko si uspeo da ispratiš Ligu Istok, sve u svemu Jagodina ti je poznata, osvajač kupa tako nekada je, i tako možemo par reči o Jagodincima, ili ako imaš možda ideju nekom drugome da prokomentarišeš. Pa slažem se sa tobom da je Pirot tu apsolutni favorit i mislim da se nijednog momenta već sada možemo reći ne dovodi u pitanje ko će biti taj šampion, možemo da kažemo. Ko će biti šampion. Evo mi stalno se dotičemo ovo i Vojvođanska liga i Istok i dotičemo se i uvek nailazimo na neke klubove koji su imali neku tradiciju i neku istoriju. Šta da kažemo za Jagodinu? Mislim, maltene do juče... Svojiti kup, mislim, je zaista neverovatan uspeh. Znači, do juče srpskoligaš, ne srpskoligaš, nego govorim superligaš. Takođe, lep grad, lepo mesto, mislim da takođe oni zaslužuju više za sam taj kompleks i sve što imaju tamo. Sjajan stadion, zaista. Tako je. Treba da rade na tome da se vrate. Ali morat će da to pokažu i na terenu. Tako je, pa to je najteži deo. Najteži deo je pokazati to na terenu, jer kada gledate i papir i vidite i sami da mogu slobodno kažem i ove evropske utakmice i često se desi da i favoriti izgube i da što kažu, kiksnemo na kladionici svi, tako da nije nam to strano. Da, svakako. Ajmo da pogledamo tabelu. Radnički Pirot, 7 utakmica, 7 pobjeda, 21 bod, kažem, zaista će biti teško skinuti ih sa vrha. Dubočica ima 17, koliko ima i budućnost iz Popovca. Dve ekipe koje su dobre, zaista i prošle sezone su bili dosta dobri. Evo i ove sezone, koliko god budu dobri, bojim se da će im to biti malo. Jagodinci su na 4. mestu, imaju 5 pobjeda, 2 poraza, 15 bodova. Eto, koliko može biti teško vratiti se u šampionsku trku. Eto, napravili su 2 kiksa i sada deluje da im baš dosta beži Radnički iz Pirota. Da li može Pirot da kiksne? Vidjet ćemo, kažem, duga je sezona, svašta može da se desi. Ajde možda mogu tu da ti postavim jedno zanimljivo pitanje, upravo mislim da si kompetentan da odgovoriš. Bečej recimo prošle sezone, to što smo pričali na početku, bio dobar, a onda krenuo da niže promenljive rezultate, a dosta na to je uticala promena igračkog kadra, odnosno odlazak 4 ili 5 igrača na polusezoni. Između ostalih, spomenuli smo i Savanovića koji je otišao u prvu ligu, je li tako? Koliko je to utiče i da li iko može da garantuje da će imati isti sastav do kraja sezone? Pa mislim da u ovoj našim ligama pa teško. Pa vidite i sami da i superligaši i svi ostali na polusezoni sigurno promene 1-2 igrača, što i dobro. U neku ruku dobro zato što moraš osvežiti ekipu, jer kada ekipa uđe u neki zamor ili u neki, kako da kažem, u kontinuitet, da je sve isto, da je... Da, konkurencija je ista. Tako, da. Jednostavno moraš da osvežiš. Ja često citiram i Alexa Fergusona, pošto sam knjigu čitao, pa kad kaže i kad ide dobro menjaj. I kad ide dobro menjaj, zato što uvek ti taj neki igrač donese nešto novo. Donese nešto novo, donese neku novu svežinu, neku novu energiju ekipu. Pojača konkurenciju, možda nekog drugog podigne malo. Tako je. Pogotovo u tim profesionalnim vrhunskim ligama, znači gde se svako stvarno bori za svoje mesto. Ali svakako igrač ti donese nešto novo i sigurno i dobro je i treba po meni menjati, ne treba možda menjati, vidite, tu ima dve krajnosti. Kada promenite ceo tim, nije dobro. Kada promenite jednog igrača, pa mislim da ni tu ne dobijate baš nešto puno. Ali svakako treba osvežavati. U nekom tom optimalnom naći šta je taj optimalni broj i osvežiti ekipu i naravno pojačati konkurenciju, pojačati na dodatnim zdravu konkurenciju, pojačati i onda dobijaš pravu sliku i dobijaš da na svakoj poziciji imaš maltene po 2 kvalitetna igrača koje mogu da ti u zavisnosti od taktičkih zamisli i protivnika mogu da ti odrade jako dobar posao. Mislim da iskreno nijedna ekipa neće zadržati isti sastav, a takođe s druge strane je i normalno kada neki najbolji strelac, najbolji igrač ili najbolji asistent
prati se i naravno, normalno je da ode na bolje, na veće, da pokuša, da izrizikuje, tako da kažem. Da, svakako. To je nešto, to je neka to je normalna, fudbalski tako je, i to je jasno. neka normalna selekcija i ne treba se, što kažu, tome protiviti i ne treba ići. Sve to nešto normalno, sve to fudbalski i ja uvek poželim puno sreće tim igračima i Naravno. kada te uopšte neko traži, kada je zainteresovan, govorim sada iz većeg ranga za tebe, znači da si na dobrom putu, znači da nešto radiš i da si kvalitetan i da to neko prati. Da, i treba to ispoštovati. Idemo da završimo tabelu. SFS Borac 13 bodova, koliko ima i Timočanin i OFK Topličanin. 12 bodova, Radnički S, Jedinstvo P, jako mi je zanimljivo ovako kada imamo po ligama, to su ti naši Radnički, Jedinstvo i ostali klubovi. 8 bodova, Vlasina takođe 8, Meševo 6, Timok 5, Pčinja 4 boda, koliko je OFK Brzi Brod, Dunav ima 2 boda i Car Konstantin bez bodova. Vidimo da ovde dosta razlike u kvalitetu, koliko mi deluje da je Vojvođanska liga izjednačena i da će biti zaista zanimljivo, ovdje mi deluje da će baš biti suprotno, odnosno da će možda već na polusezoni biti dosta toga rešeno. Da pogledamo šta nas očekuje u narednom kolu. Radnički Pirot protiv GFK Dubočica iz Leskovca, Timok Zaječar protiv SFS Borca iz Paraćina, Budućnost Popovac, OFK Brzi Brod iz Brzog Broda, OFK Topličanin Prokuplje, Meševo, GFK Jagodina Timočanin iz Knjaževca, Radnički Svilajnac protiv Pčinje iz Trgovišta, Vlasina Vlasotince, Car Konstantin Niš i Jedinstvo Paraćin Dunav iz Prahova. Ostala nam je još jedna liga, ali evo imamo još neka pitanja. Koliko ga Čeda Tomić podsjeća kao igrač na Žigića i Krauča? Tomčić, izvinjavam se, ima 200, a ima 2-0, izvinjavam se, ima 2 metra, ima odličnu tehniku. Pa Čeda je majstor, mislim stvarno majstor, čovek koji je prvo kvalitetan kao osoba i jako inteligentan čovek pre svega, a o fudbalskim kvalitetima ne treba mnogo ni da govorim. Svakako, eto, to je jedan od igrača gde može jako puno da se nauči. Čovek koji je prošao, koji ima iskustva iza sebe, koji evo i u ovim godinama mogu reći slobodno da nam donosi jako puno, možda nema snage i nije fizički dovoljno spreman da izdrži celu utakmicu, ali svakako kada se on pojavi na terenu, svakako da nam donese uvek nešto dobro. To je pokazala utakmica i protiv Tekstilca, gde njegovim ulaskom smo mi maltene živnuli i preokrenuli situaciju u našu korist. Tako da je Čeda, ne mogu da kažem da me podsjeća na Žigića zato što da, fizionomijom da, ali što se tiče samog tog nekog njegovog igranja i njegov stil igrača, više onako neki kreator, neko ko je jak na lopti, neko ko zna da taj pas ispod lakta, što se kaže, skriven i pre svega jedan stvarno kvalitetan čovjek i dobro ga imati za igrača i za prijatelja. Da, uvijek je lepo imati dominantnog fizički igrača u napadu. Da li je istina da je Nenad Kudrić, pored odličnog igranja fudbala, bio i dobar matematičar? Stižu nam pitanje od nekog koji izgleda dobro poznaje ekipu Bečeja. Nešu jako dugo znam. Mi se jako dugo poznajemo, imali smo prilike da sarađujemo, eto i u područnoj ligi, pa je ona zatim otišao, tada isto bio najbolji strelac. Bio je jako dobar matematičar, to znam ja, jako pokušajem tu neke fakultete silne, ali drago mi što se opredelio za fudbal. Ljubav je presudila. Da. Tako da, ne znam, možda u matematika sad pomaže da postiže golove. Da, vidjet ćemo kako će se ta priča završiti. Idemo i na Ligu Zapad, da prođemo rezultate. Budućnost Valjevo, Polet Ljubić 3-2, Sloga Kraljevo, FAP Priboj 0-1, Kraljevčani dosta kubure od početka sezone, Tutin Borac Čačak 1-1, evo nam još jednog tradicionaliste, još jednog kluba koji je imao neke srećnije dane. Real iz Podunovaca Mačva 2-1, Smederevo Mladi Radnik 3-0, Smederevci zaista sjajni, ove sezone možda i glavni favoriti za ulazak u viši rang. Sloga Bajina Bašta, Budućnost Starilje 3-0, Sloga Požega Rađevac Krupanj 0-0 i Takovo Gornji Milanovac OFK Mihajlovac 3-1. Smederevo
trenutno prvo, kao i Pirot, 7 utakmica, 7 pobjeda. Tako je, pa mislim to sve govori, nema tu šta puno da se komentariše. Mislim da možemo eto i njih da proglasimo da su sada već šampioni. Verujte mi da je ovo jako teško održavati. Ja sam eto kažem igrom slučaja imao i prilike da budem lider na tabeli i verujte mi da je jako teško održavati taj kontinuitet dobrih igara. Svi hoće da te pobede, je li tako? Tako je, a ti jednostavno sebi, odnosno ekipa sebi ne sme da dopusti ni trunku opuštanja. Kako god izgledao protivnička ekipa na papiru, da li igrao protiv posljednjeg, da li ovo. Zato kažem, bitno je jako da se u svaku utakmicu uđe sa dozom respekta, da imaš, što kažu, da ti ne zavisi tvoja igra od samog protivnika. Da tvoj prilaz u utakmici ne bude onaj, sad igram protiv, na papiru slabijeg protivnika, sad ću ja moći lako. Ne, znači mora da bude sve. I verujte mi da je jako teško i Pirotu i Smederevu verovatno da održavaju taj kontinuitet. Zato što sve ekipe koje igraju protiv njih nemaju šta da izgube. Znači niko ne može da im zameri poraz zato što znaju protiv koga igraju. Da, imaš dominantnu ekipu ispred sebe. A samim tim, ako igraš nerešeno ili u kojem slučaju ih dobiješ, znači to ide u novine odmah. Da, to ne može da se opiše i ta radost samih igrača, a da ne govorimo o toj nekoj motivaciji za dalje i ostalo. Znati sami, svi vole da pobede Barcelonu, Real i ostalo. Da, to su imali prilike, to par puta je bilo i na TV-u kada se izvlači za kup, španski kup, pa da neki šestoligaš, sedmoligaška dobije Barcelonu, to je slavlje. Ideš bez pritiska da probaš da im skineš skalp. Da, zato što takve utakmice se možda nekim igračima, a verovatno ekipom, dese jednom u životu. Jasne. I svi vole da gledaju i Barcelonu. Ja mislim da tu većina dolazi da gleda Barcelonu nego što... ispred mene. Jer nemaš toliko prilika da ih vidiš uživo ili da ideš na utakmice i ostalo. Ali i svakako kada pobediš prvaka, mogu slobodno kažem da je to nešto najbolje. Doživio sam to, pa zato i kažem. Jer koliko god ekipa i ne trenira ili da ne kažem što kažu ne mogu da se okupe na utakmici kad igraju protiv onog koji je prvi na tabeli, tad su svi tu i svi daju protiv tebe maksimum i što kažu izgoreće samo da ti uzmu makar bod. A kada uzmu sva tri, onda je to je fešta. Fešta, baš tako. Znači Smederevo 7 utakmica, 21 bod poput Pirota, vidjet ćemo da li će te dve ekipe uspeti da održe to do kraja. Borac Čačak 16 bodova, da kažemo sasvim dobra sezona, ali eto kad imaš jedno Smederevo ispred sebe, morat ćeš da budeš mnogo bolji ukoliko želiš da dođeš do prvog mesta. FAP 14 bodova, mislim odlično što se njih tiče, ušli su u ligu, dosta dobro stoje. Polet Ljubić 12 bodova koliko ima Tutin, Sloga Požega 11 bodova, Sloga Bajna Bašta 10 koliko ima i Real iz Podanovaca, Budućnost Krušik 9 bodova Budućnost Arilje, Rađevac 8 koliko ima i Takovo, Mladi Radnik 6, 5 bodova ima OFK Mihajlovac, Sloga Kraljevo samo 3 boda do sada i Mačva 1 bod. Što se tiče narednog kola, Polet iz Ljubića dočekuje OFK Mihajlovac, Rađevac iz Krupnja dočekuje Takovo Gornji Milanovac, Budućnost Arilje Sloga Požega, Mladi Radnik Sloga Bajna Bašta, Mačva koja je poslednja, ima samo 1 bod, dočekuje Smederevo, tu bi baš bila senzacija da im uzmu bod. Ako sad pogledamo iz njihovog ugla, manje više tu su negde ispali su, dolaziti šampion, ajmo da im pokažemo kako, ajde da ih namučimo. Baš ono što još verujte mi, desi se koliko puta se to desi, da utakmice ne ide onim tokom koji si ti zamislio, pa što duže odmiče, što je rezultat 0-0 ili nije u tvoju korist, tako protivnik se sve više diže, a ti prelaziš u neku nervozu, pa onda doza pritiska i sve što više utakmica odmiče, nekako ti sve bude teže i teže da ih pobediš. Ako krene drugim tokom, pa pokažeš svoj taj kvalitet već u prvom poluvremenu i uspeš da povedeš sa određenom 1, 2, 3, 0, mislim da tad već utakmicu stavljaš pod kontrolu i da je tvoje. Da. Borac Čačka dočekuje Real iz Podunovca, jedan zanimljiv meč u najavi, FAP Priboj Tutin i Budućnost Valjevo Sloga Kraljevo. Kažem Kraljevo dosta slabo, imali smo
priliku čak i da ih posetimo, pa na kraju ništa se od toga nije desilo, obzirom da su zaista u tom predsezonskom ciklusu bili dosta u problemu, bilo je opet povuci, potegni, što bi naš narod rekao, da li će uopšte ostati u ligi ili ne. Ajmo malo da za kraj popričamo samo o financijama. Dosta je to ovde ključno, ne radi se o nekim ogromnim parama, ali opet pristojnom novcu i jako je bitno da je on, da kažemo, standardan. Možda nije ni toliko bitno da ga ima puno, koliko da ga ima u kontinuitetu. Neko tvoje iskustvo? Pa moje, da kažem, iskustva i mogu slobodno da komentarišem, jer svesni smo svi u kakvom vremenu živimo, van fudbala, znači vidimo i sami kakve su cene trenutno na tržištu i šta se sve dešava, sa tim nekim osnovnim potrebama, počevši od goriva, od bukvalno osnovnih stvari vezanih da bi jedan klub izvinjavam se, osnovnih stvari da bi jedan klub mogao da funkcioniše. Vidimo da je to sad u odnosu na prošlu sezonu, pretprošlu ili ne znam već koju, sve otišlo duplo. Znači sve i da mislim da dolazi jako teško vreme i za fudbal i generalno za sve. Što se tiče OFK Bečeja, mogu da pohvalim stvarno sve članove uprave i kluba. Nema, što kažu, nešto novca u izobilju da sada ali smo stvarno standardni. To je to, taj kontinuitet je tu. Tako je, da. I evo već koja je ova sezona da se mi držimo u trećoj ligi, koja uopšte nije jeftina i nije tako lako naći taj novac koji je potreban da funkcioniše klub. Za sada sve pohvale, stvarno je to sve ono što se dogovorilo je ispoštovano i ispoštovaće se i nije bilo nijednog trenutka da bilo koji igrač ili trener ili bilo ko da se dovede uopšte pitanje toga. Sve ono što su igrači i mogu da kažem i stručni štab dogovorio je sve ispoštovano i nadam samo da će tako nastaviti. Da podvučem, jedan stabilan srpskoligaš, klub sa tradicijom, klub koji je otvoren, koji je domaćinski nastrojen, gde nijedan igrač do sada koji je došao nije pogrešio, prijateljski nastrojen prema svim igračima. Naravno da ćemo se truditi da to i dalje bude tako, da održimo ovo što do sada pravimo i svakako se nadam da ćemo baš na tom terenu nastaviti da pružamo dobru igru, da još više privučemo publiku na naš stadion, već sa ovom utakmicom u subotu. Nadam se da će momci nastaviti istim kontinuitetom, da će dati svaku utakmicu sve od sebe, na čelu sa mnom koji će takođe isto to, koliko se oni potroše na terenu, toliko, verujte mi, ja se potrošim pored terena i verujte mi da mi je mnogo teže i da mi treba posle utakmice jedno pola sata onako da sedim i da me niko ne dira, jer moraš da se stvarno, jako puno detalja, jako puno situacija, donošenje jako brzih odluka, moraš baš da reaguješ u pravom momentima i naravno da si najsrećniji kada se pogodiš, što kažu, sve kako treba, kada ne analiziraš kako treba, još pogotovo kada dobiješ utakmicu i sve, da kažem, i zamene i tvoje odluke koje si doneo donesu taj rezultat, tad znaš da ti se sve kockice poklopile i opet kažem, težimo ka tome da napredujemo, težimo ka tome da pobeđujemo. Rekao sam šta je cilj je da budemo u nekih top 3 ekipa na mogu da kažem, ajde slobodno i top 5, ali moj neki lični cilj i kluba, lično bih volao da budemo u top 3, da što više bodova, da na domaćem terenu pobeđujemo i naravno da je to i na gostujućim terenima, da nam ne igra taj domaći teren ključnu ulogu. Upravo ono što sam govorio. Ajde da vidimo kakvi smo i na strani, ajde da ponovimo to kakvi smo kući, da to ponovimo i na strani. Ništa, mislim da smo zaista lepo zaokružili priču. Hvala ti puno na ovom gostovanju. Hvala vama na pozivu, puno sreće i uspeha u ovoj vašoj emisiji, da emisija još više napreduje i zajedno vi sa njom i nadam se da ćemo imati prilika da se družimo i u nekom budućem periodu. Eto, ja ću za kraj poželiti tebi puno zdravih nogu u klubu, a ostalo ćete, ja mislim, sami uspeti da rešite. Hvala puno. Gledalci, hvala vama na pažnji, vidimo se sledećeg utorka. Pozdrav. Evo. Prekidaj. To. Okej.